Pukla veza bila, pa smo morali od početka da krenemo da snimam posljednje pitanje. Puno poruka mi je stiglo povodom tebe, znači ove situacije što je bilo u Novom Sadu na Megdanu 1. To su dobro, to kad je izbirao na, kažemo, tuča između tvog tima i tima Vasa Bakočevića, ili Stefanovog tima i tima Vasa Bakočevića u ringu. Pitaju kao kako je tvoje mišljenje o Vasa Bakočeviću, jer vas dvoje ste se borili prije na CFC u Ljubljani i sve je bilo okej, međutim onda ste se pokačili tamo u ringu i jako puno pitanja stigla baš povodom ovoga. Šta ti misliš o Vasi danas, pošto Vas uvijek priča o tebi, on ima poštovanja prema tebi unatoč svemu što je bilo. Šta ti misliš o njemu? Ok, uglavnom realno, mislim, iskreno, meni je Vaso interesantan lik, znači ima neku karizmu, uživam kada ga gledam, mislim, dobro mi ga je gleda, dobro mi ga je slušat. Ja redko slušam ove podcaste, recimo. Ovo zadnje vreme možda malo više, ali kad gledam, recimo, nazad, samo sam, recimo, njegove voleo slušat, jer mi je bilo interesantno slušat kako priča. Ne samo njegove, ali on je bio jedan izmed retkih, to hoću da kažem. Tako da kao lik, da mi ništa nismo imali, meni je interesantan, meni je dobar za gledat. Sad to što je bilo tamo u Novom Sadu, sigurno mi se zamerio, znaš, zbog toga. Ali mislim, znam i sam da je to malo i show biznisa, malo ovoga, ona, znam kako je bio bildovan meč, gore dole. I čak to što se je desilo, ne zamerim toliko njemu, nego onim drugim ljudima, pošto recimo, šta, on je htio mene ne znam šta je bilo, on kaže čak da sam ja njega prvi da sam ga prvi za vrat, ja sam drugačije to vidio, ne da sam vidio, nego sam ubijeđen, da je on mene ovako za majicu kad sam ja digao, ali to su detajli, nije ni to toliko bitno. Ali kad je to započelo, onda su skočili svi unutra na nas i skakali. I sad šta je meni tu najgorije, je to što, recimo, dobro, ja sam udarao nazad, znači nema, sasvim dajem pravo, nek me razbiju koliko mogu, znaš, to ne kažem, ali recimo nije mi bilo fair, moj trener, recimo Tomi, on je digao ruke ovako, on je rekao, stop, a oni udaraju po njemu, razumiješ, to nije okej. Tako da to mi se ne sviđa, a još šta se mi, recimo, pogotovo ne sviđa je to što je bilo sa, recimo, Stefan Egučić, taj čovjek. Taj čovjek, recimo, skače tamo po meni, ako se ja dobro sjećam, to je bilo toliko faca i toliko ljudi da ne znam tačno, ali mislim da sam vidio da nešto maše u mene. I taj čovjek, znači, kad ih je petorica, on hoće da maše po mene, a kad mu ponudu meč, on ne uzme meča. I to je, brate, to je sranje, to si pička ako to uradiš, znaš, tako da što se toga tiče, izvini što sam rekao takvu reč, ne njemu nego ljudima što gledaju to, ali to je sisa, to nije borac, razumeš, to, ako si bio faca pa si iskakao kada se petorica, onda moraš i biti muški pa uzeti meč pa se porokat, znaš, ne možeš bežati od toga, a oni su meni neke izgovore davali kako je on potpisan za FFC pa se ne može zbog toga boriti. A čekaj, to je bilo skoro, mislim da godinu nazad. Ti sad godinu nazad nisi mogao da uzmeš taj meč jer si FFC-om potpisan, čak i sad se čovjek nije borio u FFC-u i borio se posle u CFL-u, CFL-u, tako da nije da oni su meni nešto pisali, njegov trener, kako ima on ugovor da ne smije da se bori u drugim organizacijama. Mislim, šta je to? Mislim, i druga stvar, recimo, da si ti nije pokazao nikakvo interes za tu borbu. Znači, imao interes da skače na mene kad ih je petorica, a sad nema interesa da se poudara sa mnom. To za mene samo sisa može biti, ništa drugo. Više sam ljut na recimo, bi mogao reći na njega, recimo tu, nego i na te ljude što su udarali po treneru koji diže ruke. To se ne... Ako neće neko da se tuče,
i nije ništa uradio da imaš razlog, to ne radiš, razumeš? To što su po meni, to nije ništa strašno, meni to nije... Razmišljam recimo da sam ja u sličnoj situaciji, da su moji prijatelji, razumeš, da je mene neko u mom kavezu nešto gurno. Pa znam moje prijatelje, oni bi isto skočili unutra, pa razumeš, ako bi počelo nešto mahanje gore dole, sigurno oni bi isto skočili i oni bi verovatno prebili te ljude, razumeš, ali sigurno ne bi, ako bi oni dizali ruke i nemojte, to ja mislim, ali dobro, teško je to reći, to su detajli, to je bilo, ali nisu takvi detajli, opet, ne, pogotovo za Negučića, ako skačeš na nekog kada vas je petorica, onda moraš da uzmeš meč, ne možeš, onda kad bude meč u srce ugače, i to je moje mišljenje, što se toga tiče. A za Vasu je meni, evo, interesantan lik, realno ima karizmu, dobro mi ga gledat, žao mi je da je to uradio, ali znam kakav je lik, znam da je to show gore dole, mislim show nije sad on to glumio da je on takav, kad ja kažem show, nego to se radi zato što ljudi to hoće da vide i uzmete ta euforija i znaš da nećeš loše sa tim uraditi, nego ćeš dobro za promociju, na primjer. I tako, u tom smislu show. Tako da, šta ja znam. A ne mogu recimo ni njega tu sve kriviti, pošto i trebalo bi samo organizacija da ima obezbeđenje, to razumeš. Ne bi ni smjelo se desiti da može 30 ljudi uskočiti u ring. Ali dobro, to su ti ne toliko bitne stvari sad. To što si me pitao, uglavnom, moje mišljenje je o Vasi da je interesantan lik, ali to što je uradio sigurno mi utica na to da ne mogu sad biti on njegov fan gore, razumeš? Jasno. Svejedno, mislim, i pošto mi smo se borili, ja bi želeo da pobeđiva, tako da to je to. Ali bio je smiješno, evo, čuo sam na podcastu u Hrvatskoj sa Petrakom, pitali su ga za Neguće to. To je bilo meni smiješno, ja mislim da on to, ja ne da mislim, ja znam da on to priča samo zbog Negučića jer je njegov prijatelj, realno Negučić nema šanse. I to je to. Uroše, hvala ti na ovom podcastu, bilo mi drago da popričam sa tobom. Jako male su. Šta? Sad je malo je prekinuo, ne znam. Da, šta si rekao, izvini. Ne znam, rekao sam uglavnom da fight je fight, da šanse uvijek neke su, ali ima jako šanse i uopšte nema šanse. Ma nema šanse čovjek. Nema šanse. Ti mene pogotovo nema šanse. I to je to. Hvala ti na ovom podcastu, Uroše, ja čekam tvoju borbu protiv Gluhaga. Hvala ti puno. Zlatko, veliki pozdrav. Hvala svima što ste si uzeli vreme i gledali. I pozdrav. Čujemo se. Zlajo kralj. Ajde, čao. Ćao.